Doajen našeg manekenstva, poznata modna urednica ilustrovane politike Tamara Bakić, bila je jedna od najpopularnijih i najuspešnijih manekenki nekadašnje Jugoslavije. Veliki ugled stekla je i na evropskoj modnoj sceni, a sa vrhunskim domaćim i stranim modnim kreatorima proputovala je svet. Krajem 60-ih ponuđeno joj je da se preseli u Pariz i radi za čuveni Dior, ali je odbila jer je, kako kaže, Beograd za nju bio i ostao centar sveta. U našu prestonicu stigla je iz rodnog Sombora kao izbeglica, bežeći sa roditeljima te 1941. od pogroma mađarskih okupatora ozloglašenih Hortijevaca. Spaslo ih je jugoslovensko državljanstvo, te su pušteni iz mađarskog logora u Bačkoj Palanci i prognani iz Vojvodine. Po dolasku u Beograd, Tamara je upisala prvi razred osnovne škole Vuk Karadžić, pred kojom ovom prilikom počinje i njena priča o Beogradu. To je škola, prva škola u kojoj sam ja krenula, osnovna, 1941. u ratno vreme. Nažalost, mi smo tada bili izbeglice i ja se samo sećam toga kako je moja mama plakala. Nije mi bilo jasno zašto, jer da polazim u školu, ja se radujem, dete sam, bila lepa škola, bila Vuk Karadžić. I kasnije u životu, kad se me pitala, ona je rekla, pa nisam, kaže, očekivala da ćemo biti izbeglice i da ćeš tako krenuti u školu. Eto, to je onako moje prvo saznanje u školi. E, dobila sam pohvalnicu, znači da sam bila dobar đak ovde u ovoj školi. I živeli smo u Takovskoj, posle smo se preselili i moja druga škola je bila Kralja Aleksandra u Dečanskoj ulici. I tu sam već stekla i prijatelje odavde. Iz ovog razreda prvog ne sećam se nikoga, nažalost. U prvo vreme svog boravka u Beogradu, Tamara je stanovala sa porodicom u ulici Braće Jugovića, nedaleko od Studentskog trga. Često je sa vršnjacima odlazila u Akademski park, gde je povela i nas kako bi nam ispričala ponešto o svojim sećanjima na to doba. Strahote rata i veseli dečiji žagor u kontrapunktu činili su višeglasje koje se ne zaboravlja. Tamara živo pamti i oslobođenje, ali i pad generala Milana Nedića sa jednog od spratova nekadašnje zgrade OZNE na uglu ulica Braće Jugovića i Knjeginje Ljubice, do nedavno zvane Zmajovina. Ovo sad u parku, Studentski park se valjda sada zove, ne znam, ali to je park mog detinjstva, jer sam ja stanovala u Braće Jugovića i ovde smo dolazili posle škole, naravno igrali se žmurke, igrali se svega što se deca u tim godinama, 8, 9 i 10 godina, igraju. Tako da eto, tu je onda bio bazen neki ogroman za vreme rata, a sećam se samo jednog događaja ovde da smo dolazili za vreme, da baš je Uskrs bio i kad smo bili u parku svirale su sirene, mi smo trčali kući, sirene su se završile kao kraj, vratili smo se i opet smo trčali kući jer su sirene bile i tad je počelo ono bombardovanje savezničko. Tako da ja sam tu stanovala u Braće Jugovića 2 i ovo mi je bio ovako park nekako predivan, veliki mi je tada izgledao, mada nije tako veliki, ali je lep, jako je lep u centru grada. Stanovali smo preko puta, ja mislim da li je to bio zatvor ili istražni zatvor i sedeli smo u svom stanu za stolom i u momentu je izgledalo kao da neko čebe pada sa sprata. To je bila zgrada koja je na pola bila presečena bombom i sutradan smo saznali da se to u stvari Nedić bacio gore sa sprata. Znači, tako to je onako moja neka iz rata uspomena. Onda smo izašli kad je bilo oslobođenje napolje, sve su žice visile, meni je bilo strašno, onako izgledalo je kao da je svo drveće posečeno i sve. Mislim, to je bilo malo više u mojoj mašti nego što jeste, ali tako sam doživela dan oslobođenja. Ovde je bila jedna od najlepših zgrada koje ja pamtim, mislim da je bila u mermeru, beli mermer je bio
i za vreme kad su Nemci su se ovde utvrdili u ovom parku, oni su izbacili sve, nisu poginuli, izbacili su i podigli su u vazduh. A mi smo tu iza Čoška stanovali, to je bilo strašno. Svi su mislili da se sve zgrade ruše. U tom malom kvartu oni su podigli to iz Vasine ulice, jednu zgradu, ali tamo su svi poginuli, nisu ih proterali. Tako da, eto, to je onako to ratno 44. peta, 45. S obzirom da je u vreme Tamarinog detinjstva u Akademskom parku bio i jedan bazen, pitali smo je da li je tu naučila da pliva. Malo je poznato da je u mladosti bila naša najmlađa reprezentativka u plivanju i da je čak osvajala medalje. Ja mislim da se tu nije plivalo. Ne, ne. Počela sam u Staroj Pazovi u jednom bazenu. Sam naučila da plivam i onda na kanalu u Somboru, posle ovde u bazenima Severa, posle na Difu i tako je to. I bila sam rekorder Srbije na 100 i 200 prsno. Sa Tamarom smo prošetali i do njene nekadašnje osnovne škole Kralj Aleksandar I, koja se nalazila u zgradi u Dečanskoj ulici, gde je danas smeštena muzička škola Mokranjac. Pa evo nas sada ispred škole koja se zvala Kralj Aleksandar i ja sam tu nastavila školovanje, u stvari drugi, treći razred i sve do bombardovanja. Kad je počelo bombardovanje, odmah smo se preselili iz škole u banku, jer je jedna moja prijateljica, u stvari nije prijateljica, nego učenica sa kojom sam išla u školu, otac je bio čuveni ili direktor ili vlasnik banke Leko, i mi smo tamo u sali njihovoj za konferencije nastavili školovanje sve do oslobođenja Beograda. Mislim, nismo baš kad je bilo oslobođenje Beograda, bili smo u podrumu. Ovde se sećam svoje dve prijateljice. Jedna, nažalost, nije živa Gađanski, a druga je Jelena Spasić. Nas tri smo se družile i svaki put bi išle kod druge. Znači, kad završimo sa časovima, odlazili bi jedna kod druge. A šta se desilo? Jedne godine sam ja slavila 20 godina od gimnazije koju sam završila u Somboru i pričala sam sa jednim snimateljem na ulici i prišao jedan 20 godina, znači oko 40 godina čovek, i kaže: ja sam s tobom išao, kaže, u školu. Ja kažem: ti nisi nikad sa mnom išao. Kaže: kako nisam? Jer se sećaš Jelene Spajić i kaže i Gađanski, vas tri ste stalno bile zajedno. On je u stvari išao sa mnom u osnovnu školu. I meni je to bio takav doživljaj fantastičan. Mnogo godina pošto je završila osnovnu školu, naša sagovornica je upoznala porodicu jedne od svojih najbližih školskih drugarica. Bio je to neobičan susret. Ja sam ali dosta kasno svratila kod Gađanskovi u nadi da ću je pronaći. Međutim, ona je bila umrla, razgovarala sam sa njenom decom. Oni su rekli da me nikad nije spominjala. Mi smo bili izbeglice. Verovatno je to sudbina svih izbeglica. You know that I would be a liar if I was to say it to you. Girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Po završetku osnovne škole, Tamara Bakić vratila se u rodni Sombor i tamo provela gimnazijske dane. Međutim, kada je maturirala u Somborskoj gimnaziji, ponovo dolazi u Beograd, ovog puta da tu i ostane. Upisuje pravni fakultet u Beogradu i paralelno počinje da se bavi manekenstvom kako bi zaradila džeparac.
Međutim, manekenstvo postaje njena profesija. Imala je tu privilegiju da je od samog otvaranja Beogradskog sajma učestvovala u modnim revijama poznatih kreatora koje su tu održavane, pa smo tu zabeležili i priče koje slede. Nekada su, kaže, revije bile prava mala umetnička remek dela u kojima su pored manekena učestvovali i glumci i muzičari, a često su ih osmišljavali vrhunski reditelji. Tamara je još 1958. prvi put prošetala modnom pistom Beogradskog sajma po samom otvaranju ovog objekta. Evo nas na sajmu, pamtim 58. godinu, iako smo sada malo dalje, ali 58. godine otvoren je sajam, počele su modne revije, kasnije se to pretvorilo u moda u svetu. Prvu reviju je režirao naš čuveni Bojan Stupica, kasnije su se ređali još neki poznati režiseri, a revija se održavala evo ovde u ovoj predivnoj hali, broj 1, u kojoj smo mi čak snimali i na krovu, sećam se, Kluz ili tako nešto bio, pa smo se penjali na krov. Ali nije mi jasno kako smo uspeli da se popnemo gore. Imam ja stvarno te fotografije i gledalaca je bilo mnogo, pošto je cela hala dole bila ispunjena gledalištem, a okolo je išao jedna ogromna pista. Eto, to je otprilike bilo to 58. godine, 60. je prerasla u moda u svetu, a danas više nema, ukinuto je posle 50 godina, nažalost. Naša sagovornica imala je priliku da sarađuje sa mnogim velikim modnim kreatorima koji su svoje revije često pravili baš na Beogradskom sajmu. Tih 60-ih, 70-ih i 80-ih naša modna industrija je imala veliki međunarodni ugled, ali su i poznati svetski kreatori redovno dolazili u Beograd. Prve revije 60-ih godina bio je Dior, zatim Paco Rabanne, mislim smenjivali su se veliki kreatori, velika imena i onda su počeli i naši kreatori, Aleksandar Joksimović, zatim Mirjana Marić, onda Dobrila Smiljanić, znači svi su oni ovde dolazili, tu su zlatne košute se delile, znači za najbolja dostignuća. Tako da je to bilo stvarno onako jedno mesto gde ste mogli da vidite šta je moda u tom trenutku, gde ide ta moda, kako se kreće i naravno tu su dolazili svi koji su želeli da se informišu o modi, o modnim zbivanjima. I da, zaboravila sam onom prvom delu da kažem da je i Minja Dedić čuveni profesor i on je nekoliko puta režirao revije. Eto, to je otprilike to, jer mislim da danas revije su lepe, održavaju se, ali mislim da je tada bilo mnogo masovnije. Kao ličnost, kao pojava, možda Missoni, on je ovako bio interesantan i Missoni je imao strašno zanimljive kreacije u bojama. Ja sam jednom prilikom bila u Nemačkoj i rekla mora da je sa mog podneblja. Međutim, ljudi su tvrdili da nije. Međutim, ispostavi se da je on ipak i negde iz Splita ili tako. Znači, ipak sam bila u pravu. Eto, on je ostavio na mene ovako jedan dobar utisak. Zanimljiv. Zanimljivo je bilo i za scene tokom modnih revija, seća se Tamara. Ima tih, recimo, događaja da je velika gužva, nastane panika, ne možeš da pronađeš cipele. Ja, recimo, nisam voljela da nosim tašne i da bi izbegla da nosim tašnu na pisti. Ja sam je obično negde ostavljala i kad se vraćam uzimala je, tako da je ispadalo kao da je prikazujem. U stvari, ja nisam nikad prikazala. I to je tada Nada Doroški, gospođa Nada Doroški je te revije režirala i ona naravno to nije znala, nisam smela da kažem. E,
Eto, a jednom prilikom, da, to je bilo jako zanimljivo, jednoj devojci je ispao žipon, znate, nosili su se žiponi. I šta se desilo? Ona je samo zakoračila, uzela žipom, krenula dalje, jedna je od manekena, i dobila je ogroman aplauz i su svi mislili da to tako treba. Eto, vidite, to je ovako, to su neke, dešavalo se da neko i cipelu izgubi ili tako, ali uglavnom je to. Da, jedne godine se sećam, neko je bacio na pistu neku ružu i onda je Žigo naš čuveni Steva, Žigo naš čuveni bard pozorišta, je da brzo prišao i sklonio jer on je znao šta to znači, može neko da padne. Da, to je ovako, to su neke stvari kojih se sećam. She lives on Love Street, lingers long on Love Street. She has a house and garden. I would like to see what happens. Tamara Bakić ima iza sebe retko bogatu manekensku karijeru, a pored toga je osnovala naše prvo udruženje manekena i tako omogućila profesionalizam u ovoj branši. Prva je uvela i muškarce u ovu profesiju, a pokrenula je i prvu školu manekenstva kod nas. Sa modne piste povukla se 1984. Bila je zaposlena i kao stručni saradnik u nekada moćnim modnim kompanijama Tiz i Centrotekstil, koje su izvozile robu širom sveta. I danas često učestvuje u raznim modnim dešavanjima. Kada se ima u vidu šta je sve ostvarila, nije neobično što je na jesenjem sajmu mode 2004. uručena Esnafska nagrada za životno delo. Iz vremena kada je hodala modnim pistama Beograda i mnogih drugih gradova u zemlji i inostranstvu, posebno je ostala draga svečana sala Skupštine grada Beograda. Ovo je jedno od najlepših zdanja ovde, u ovom divnom parku. Tu su se održavale modne revije 60. i 70. godina i bila je jedna posle 2000. poznatih naših kreatora. To je uglavnom bilo za diplomate i u povodu nekih posebnih prilika, čak i za Jovanku Broz, što je bilo vrlo zanimljivo u to vreme i tako. To je jedna od najlepših sala, bar sam se ja uvek najbolje osjećala na toj reviji. Žao mi je što ne možemo da uđemo unutra, ali dobro, nekom drugom prilikom. I tu su bile revije Aleksandra Joksimovića, znači sve njegove moguće revije od Proklete Jerine, Simonide i tako dalje. Zatim Mirjane Marić, koja je radila za Jugoeksport, isto njene revije, i Dobrile Smiljanić. A poslednja revija je bila za vreme Bogdanovića, koji je bio predsednik grada, Ivanke Jevtović. To je bila revija sa kojom smo otišli u Pariz. Eto, to je bilo negde posle 2000. godine. Tako da je stvarno ova zgrada, odnosno unutra ta sala, ja se sećam, u lepoj uspomeni mi je na sve ljude koji su tu gledali reviju, koji su održavali reviju, koji su nosili i koji su u stvari slavu naše mode pronosili kroz ceo svet. She has robes and she has monkeys. Lazy diamond studded flunkies. She has wisdom and knows what to do. Pomalo je pao u zaborav izvanredan uspeh našeg velikog modnog kreatora Aleksandra Joksimovića i njegove kolekcije Simonida, inspirisane našom srednjovekovnom istorijom. Ova kolekcija osvojila je prvu nagradu i najveće priznanje u konkurenciji čuvenih modnih kreatora iz 35 zemalja sveta 1964. godine u Moskvi, čime je započelo zlatno doba naše modne industrije. Pa ne zna se, zato što nekako mi smo nacija koja sve počinje od nas. Verovatno i pre nas je bilo revija, ali ja ne znam, je li tako? Tako da taj uspeh koji su doživjeli, koji je doživjela Simonida, to je bio ogroman uspeh, jer po gradu su svi nosili te čuvene rukave. Čak mi je Biljana Vilino rekla da je sašila takvu haljinu, naša poznata slikarka. I tako da je on dobio i nagrade u Rusiji, ne znam, gde god smo otišli sa tom revijom. A
A pored toga i svi ovi ostali, znači i Dobrila Smiljanić i Ivanka Jeptović i ovaj, kako se zove, Stojanović, koji je stvarno sjajan kreator, tako da ove Vlada, Vladimir Stojanović, svi su oni nekako išli u svet u to vreme, neko ovaj, u Parizu, ovaj, išli smo u Iran, Irak, u Moskvu, u ovaj, ne znam, nija sve gde nismo bili, u Italiji, naravno čak i u Kanadi sa džemperima. Tako da ovaj, nekako to je bio ogroman uspeh naše modne scene u to vreme. Drago mi je što sam ja u njoj učestvovala i tako to mislim danas je, ima mnogo više kreatora, ali mislim da su mnogo manje mogućnosti jer je nekad bila tada u to vreme naša industrija na vrhuncu. Stigli smo i do čudesne Makedonske ulice za koju je Tamara od mladosti vezana mnogim nitima. Šubatovac pod Lipom i Grmeć, ali ja bih pre toga rekla da je ovo jedna isto lepa i divna ulica jer je puna lipa i u junu kad zamirišu lipe, stvarno je božanstveno. Ona me podseća uvek na Via Veneto, samo šteta što tu mora saobraćaj da ide. Inače bi stvarno bio jedna od najlepših ulica za sedenje, za druženje, za pijenje kafe, za neku, eto, za neki razgovore, neke i tako. Tu je preko bio pod lipom, dole sedelo se, sve je bilo u drvenom, onako drvene klupe. Stvarno je bilo šarmantno. Ovde je bio Šumatovac, znači napolju se sedelo i unutra, naravno, tu su bili glumci, pevači, muzičari, džez muzičari, estrada, ne znam koga sve bi mogla da nabrojim. Znači tu smo novinari, jer je ovde radio, ovde je politika i oni su tu sedeli i svake godine to je bilo strašno zanimljivo, jer sam se ja družila sa tim i muzičarima i novinarima, prolazila bi, ponekad devojka je bila hit kao tako. Proleća kad procvetaju lipe, naravno, i zamirišu. I onda bi prolazila i svi bi joj se divili. Stvarno su bile, tad je retkost bila tako zgodne devojke. Danas su, naravno, malo hirurgije plastične i tako, može da se to nadoknadi, pa ima mnogo više lepih devojaka i zgodnih, ali tada je stvarno bila retkost da neko tako bude izuzetno zgodan. A naravno, novinari kao novinari, tu su sedeli svi čuveni novinari, ono vreme, književnici. Mislim, ja ih pamtim jer sam se i družila sa njima. Ne bi nabrajala sve imena jer to je beskrajno mnogo, naravno. Onda tamo Grmeć, tamo se pilo dosta. Zna se da novinari vole da piju. Eto, to je ovako jedan od lepih krajeva Beograda koji me, kažem, podseća na Via Veneto, samo što prolazi saobraćaj. A tu bi mogle da budu sve kafane i poslastičarnice, znači moglo bi da se sedi i da se uživa. Još dok se aktivno bavila manekenstvom, Tamara je polako uplovila i u novinarske vode. Već dugo je modna urednica Ilustrovane politike, a mnogi kažu da je zapravo naša prva modna novinarka. Prva je vodila i emisije posvećene modi na televiziji. Međutim, ona o sebi ne voli mnogo da govori. Ispričala nam je ipak kako su izgledali njeni početci u novinarstvu i nedeljnik u NIN, njenoj prvoj medijskoj kući. Ja sam u početku nešto radila za NIN. Imala sam svoju kao neku vrstu kolumne. I to je bilo za vreme Barbijerija i Dragana Markovića. To je čovek koji je napisao Otpisane. Mislim da se to još i danas daje. I oni su mi tako dali jednu podršku i tu sam tako počela malo time da se bavim. Naravno, nisam imala mnogo vremena jer sam jurila po revijama, po svetu, ali eto, posle sam došla u Ilustrovanu i sad tu uređujem dve strane. Mislim, i dalje
kažem, sam ostala u modi, jer to mi je onako nekako najbliže, pošto sam ceo život provela nešto šetajući pistom, nešto organizujući revije, a nešto i što pišemo o tome, što pišemo o modi. I pišemo o modi, u stvari. Naša sagovornica ispričala nam je ponešto i o najzanimljivijim trenucima i susretima iz njene duge i bogate novinarske karijere. Posebno zanimljiv je bio Aleksandar Joksimović, pošto on ne želi da daje intervjue, pa je ipak pristao, jer smo mi jako dugo zajedno radili, da da intervju za Ilustrovanu politiku kad smo jednu od naših jubilarnih godina. Eto, to je onako bilo meni posebno. I onda sam, naravno, napravila jednu rubriku koja mi je isto bila posebna. Oni koji su obeležili 20. vek, a to je bio Aleksandar Joksimović, Dobrila Smiljanić, Mirjana Marić i tu je od mlađih Ivanka Jevtović. Tako da to je onako moj taj neki novinarski, kako da kažem, bio... Ispunilo me to nekakvom radošću da mogu to da uradim. S obzirom da izuzetno retko daje intervjue, zamolili smo Tamaru da nam kaže ponešto o već spominjanom Aleksandru Joksimoviću. U tom periodu kad je sve bilo na vrhuncu, kad je Centar Tekstil bio najjači u Rusiji, izvoznik najjači i tako, ali on je inače jako zanimljiva ličnost, jer je on i te manekene učio i kako da se ponašaju i kakvi treba da budu stvarno ovako, mislim, i mi smo se družili na neki način. Ja sam u stvari nosila njegovu prvu haljinu, jer je on počeo da radi u zavodu za domaćinstvo, to mu je bio prvi posao i znam da se uvek ljutio, sam rekla, na što ovo liči? Dobro, mislim, to je onako malo šala. Inače, stvarno, uživala sam noseći, u stvari svima, ali najviše njemu. Da ne pričam o sebi, pošto sam jedna drugarica rekla da ne pričam o sebi, nego o Beogradu, evo. Onda ajde o Beogradu da pričamo. Tamara nas je odvela i na trg Nikole Pašića pred zgradu gde je prvih godina postojanja bilo smešteno poznato Beogradsko pozorište Atelje 212. Tu su danas prostorije Lista novosti i drugih kompanija. Ja sam pre toga išla u Jugoslovensko-dramsko, to je bilo, mislim, svaki komad sam gledala u Jugoslovensko-dramskom, ali ovde je počelo, znači, 212 Atelje sa komadom Jaja i to je bilo fantastično, stvarno onako... Prvo, neobično, malo avangardnije nego što je pozorište jugoslovensko-dramsko. I posle se Atelje preselio u ulicu Lole Ribara, današnju Svetogorsku ili bivšu Svetogorsku, nije važno. Tako da, posle sam stalno nastavila da idem i gledala. Ja mislim da nema komad koji nisam odgledala, mada danas mnogo ređe idem. Ali onda je stvarno to bilo onako maltene... svaku predstavu, a i često smo i svračali u taj bifer. Eto tako, tamo smo viđali i te glumce i poznavali smo. Dosta smo mi često radili revije zajedno. Nisu bile samo revije, nego je bio i pevački deo, i glumački deo, i voditelji. Znači, mislim, na neki način svi smo se družili.
Naša sagovornica od mladosti je vezana i za skadarliju. Lepinje sa kajmakom, ušećerene jabuke i muzika odzvanjali su i mirisali skadarlijom po ceo dan i noć. Evo, došli smo na jedno od mojih omiljenih mesta iz mladosti, naročito tri šešira i dva jelena. Dobro, posle su se ređale još kafane i tako dalje, ali tad je bilo to beskreno šarmantno, nekako muzika je bila dobra uvek i skupljao se opet taj bohemski svet. Divno su naročito neka društva pevala, tu je čak pevao i Mario Mascarelli, uvek se sećam, i ne znam, neko od tih poznatih koji je umeo da peva. Pravili su štimungu, ima dana u dva jelena, u tri šešira, i stvarno tu smo provodili jako lepe dane i noći u stvari. I eto, posle takvih noći često smo odlazili u poslednju šansu. To je na Tašmajdanu, ona više ne postoji, ali tamo se to sve završavalo uvek. Znači, izlazak sunca, Tašmajdan, pošto gleda taj poslednja šansa, gledala je na istok Evrope. Skadarlija je oduvek bila bohemska i umetnička. Nije izvesno koliko je takva i ostala, ali jedno je sigurno. Mnogi velikani naše kulture hodali su i hodaju skadarlijom. Da, bohemski Beograd, puno umetnika, a ja ne znam, mislim, čak neki su i živeli tu, kao Moma Kapor, koji je stvarno izuzetan bio i slikar i pisac, i eto, žao mi je što više nije među nama, ali on je čak jedno vreme tu i živao, znači mogli smo ga sresti svaki dan. Na par koraka od Skadarlije u Francuskoj ulici nalazi se još jedno kultno mesto, čuveni restoran Kluba književnika, gde su se svojevremeno okupljali najviđeniji Beograđani iz kulturnog miljeja i javnog života. Bilo je tu i bojemije, i druženja, i špijuniranja, rađale su se ljubavi, sklapala prijateljstva i vodili beskrajni razgovori na nezamislivo mnogo tema. Tamara Bakić povela nas je najpre u suteren Kluba književnika, gde su smeštene prostorije restorana. Pa klub književnika, čuveni klub književnika, gde se stvarno skupljao onako, mislim, onaj poznati deo Beograda. To su bili književnici, novinari, razni ljudi koji su dolazili u Beograd, stranci, diplomate. Bilo je uvek zanimljivo. Naročito, mogu si uvek da sretneš gospodina Aralicu u čošku ovde, znači u ovoj glavnoj sali, koji je sedao svako veče i večerao tu. Znači, mislim, on je već imao jako mnogo godina, ali je stvarno to bilo meni nekako impresivno da jedan tako veliki umetnik dolazi na večer u klub književnika. Onda ovde smo se često i družili i viđali sa Cicom Perovićem, sa Zoranom Radmilovićem, sa čuvenim Batom Glumcem. Tako sretali smo se tu, pa bi zajedno sedeli, bilo je to zanimljivo društvo. Ali šta je bilo u ovom klubu? Mora si da čekaš na red, vrlo često dosta dugo ovde u ovom predvorju. I onda često su nas, pošto u početku, kad nismo još bili tako poznati, stavljali u ovu malu salu, pa smo posle došli u ovu srednju, pa smo na kraju završili u ovoj sali. Tako da bilo je, mislim, Iva, Buda, Nikola, sve su to bili ljudi koji su i nas poznavali, i mi njih. Stvarno je bilo izvanredno, od hrane do svega, a sad nema nikoga, jer sad otvorena je bašta. Bašta je bila u stvari divna, lepa, uvek je bila jako lepa, znači ta i tad je bila bašta u Maderi. Međutim, ja sam više volela ovde. Ona su bašti.
kluba književnika, koji je uvek pun, sad je puna bašta, znači, verovatno mora da se rezerviše, ne znam, dolazim ponekada, ali ne tako često kao ranije. I tu je jedan događaj moj bio jako zanimljiv. Meni je 7. maja rođendan. I moj brat koji nije živao ovde došao i tako jedno manje društvo. Sedeli smo u klubu književnika i u jednom momentu jedna moja drugarica koja strašno voli šampanjac kaže: "Budo, molim vas, mi bi šampanjac." On je doneo flašu, pa su se ovde nikad nije pio verovatno šampanjac, on je doneo flašu koja je bila puna prašine, super, znači šampanjac je dugo. A pošto nije imao čašu za šampanjac, onda je doneo one za sladoled. Tako da je to bilo beskrajno šarmantno i divno. U stvari, to je bio pravi klub književnika. Sad je ovo sve malo ušminkano, lepo je, gužva je, ali ovo je sad neki svet koji ne zna ono vreme, ali dobro, šta ćemo, tu smo gde smo. Priča se nastavlja na Kalemegdanu pred crkvom Ružicom sa božanstvenim pogledom na kapelu Svete Petke, Beogradske reke i obale Novog Beograda i Zemuna. Evo, ovo je nešto iz mog detinjstva, najlepši deo Kalemegdana koji obožavam. Vidi se Sava, vidi se Zemun, vidi se Dunav, Ružica crkva, dole Svete Petke. Stvarno je predivno, toliko je lepo, nekako bajkovito je. I ja volim malo ponekad bajke, jer realnost je nekad jako surova. Tako da pogledaj, divno. Ovde se vidi i Nebojšina kula i predivan ovaj deo parka. Sava, to sam rekla, Dunav. Mislim da je Beograd ima jedan od najlepših položaja u Evropi, ako ne i na svetu. Dobro, malo sam preterala, ali ja ga volim, jer mi srce uvek, kako kaže ona mala, kad ulazim u Beograd, drnda. Odnosno, osjećam se onako fantastično. I volim tu gužu, uvek ima sveta. To odgovara mom senzibilitetu. Ponekad se zaželi mira, a onda odem u svoj rodni Sombor, ali izdržim svega 2-3 dana. Volim gužu, volim... Divna je ova Ružica božanstvena i crkva, uopšte ovaj Kalemegdan, toliko on krije, toliko tajni, toliko tu smo i kao studenti dolazili, šetali se, prve ljubavi, mislim, prva uzbuđenja, baš je divno. Ovako kao da si na vrhu sveta, tako izgleda. Reke, najlepše reke, Sava, Dunav, kao da si na vrhu sveta negde. Svet je tu ispred tebe, božanstveno. Obožavam reke. U stvari, odrasla sam na kanalu, je na reci, ali na Savi. Savi nekad su bili te šesto pola i ne znam kako su se sve zvala plivališta, gde smo čak i dolazili da plivamo. Odnosno, pošto sam ja nešto plivala za Srbiju. Prelepo, stvarno je divno. Eno, vidi se čak i Novi Beograd, deo Novog Beograda, ona kapija. Koje tajne sve krije ovaj grad, Kalemegdan, mislim. Na kraju smo stigli u Knez Mihajlovu, koja je u stvari centralna ulica sa divnim radnjama, sa prelepim zgradama. I tu je nekada bio korzo i onako mogao si da sretneš poznati svet. Ja sam često sretala našeg kompozitora Mihovila Logara koji se šetao Knez Mihajlovom. To sam onako zapamtila. A ja volim tu gužvu, taj svet koji stalno ovde cirkuliše, kupuje, ne kupuje, šeta se, nije važno, mislim, ali
uvek je živo i to odgovara mom senzibilitetu, ta gužva, život na ulici, sedenje na ulici, mislim, to je ono što volim. Volim Beograd i nekako vratila sam se, uvek sam se vraćala u njega i izabrala da na kraju ipak ostanem i živim ovde, jer svaki put mi zalupa srce ili kako ona mala kaže, drnda mi srce kad vidim Beograd.